Hé, hey, geloof dit, hé. Is hij toe? Is hij oké? Kako je bilo na utakmici? A, super. Razbili smo ih. Bravo, Bubi. Baš mi je drago da si pobedio Vladu. Normalna stvar. Jer šta je ovo? Imamo neki problem sa Bravom? Mi nemamo. Ti imaš. Ne razumem. Pa ni ja nisam razumela. Zašto geometar nije došao? Ako bre nije došao? Pa rekao sam mu da dođe. O, sad ću da ga zovem. Pa nemo, sad ću da mu... Da, ne mogu da verujem. Pa nemoj, Bubi, da zoveš čoveka, nemoj da se ljutiš na njega. Bio je on i nije nikog zatekao, zamisli. Al' kod Lole u stanu.